Da vam kažem, imamo veliku priliku na ovim izborima. I ovo vam ne govorim bez veze, zaista imamo priliku da napravimo jednu veliku, veliku promenu. Ovi izbori nisu samo izbori za predsednika Republike. Ovi izbori su prilika da promenimo ceo sistem. Na ovim izborima, ako pobedimo Aleksandra Vučića, odmah nakon izbora doće do pada vlade, do raspada SNS-a, onaj raskol koji smo videli će se završiti, to će biti kraj, imaćemo vanredne parlamentarne izbore i ako pobedim Vučića na predsjedničkim izborima, Dosta je bilo će pobediti i na parlamentarnim izborima koji dolaze. Ovo će se ovako izdešavati, ali ono što nam treba sada je da uđemo u drugi krug. Videli ste da istraživanje javnog mnjenja, to vam je propagandna alatka koja se koristi. Znači, puštaju istraživanje onako kako bi želeli da mislite i u što treba da poverujete. Prema tome, samo sa te tačke gledajte, treba da ih gledate. Ako se setite izbora 2014. davali su nam 0,5%, pa 2016. su nam davali oko 2%, pa i ovaj put sad polako taj procenat raste i čini nam se da stojimo jako, jako dobro. Ovi izbori su referendum protiv Vučića, zato smo i nazvali kampanju Glasaj protiv Vučića i onda naš slogan Ti biraš tvoja zemlja ili njegova država. Kao što su izbori 5. oktobra bili izbori protiv Miloševića. Mi nismo ovo birali ovako, ovo zaista samo jeste tako. Zbog medijskog mraka i svega što se dešavalo, ovi izbori su izbori protiv Vučića. 5. oktobra se glasalo protiv Miloševića, ljudi nisu glasali za Koštunicu. Neki broj ljudi jeste bio za Koštunicu, ali većina je glasala protiv Miloševića. Tako su i ovi izbori protiv Vučića. Ovo vidim svaki dan na terenu. Jednu stvar ljudi pitaju. Hoćemo da srušimo ovoga. Znači, u svim delovima Srbije to je jedno jedino pitanje koje ljudi imaju. Ne hoću li ja biti odličan predsednik ili neko drugi, nego hoćemo li srušiti ovoga. To je činjenica. E sad, mi smo pokušali da budemo odgovorni. Mislili smo da je potreban jedan kandidat. Kao što su politički lideri 5. oktobra bili odgovorni, pa su se dogovorili oko jednog kandidata, mi smo hteli isto. Mislili smo da treba se napravi dogovor među kandidatima i da napravimo dogovor za predsedničke, parlamentarne i beogradske izbore kao paket. Zamislite da smo se dogovorili. Oduvali bi ga. Ljudi bi poverovali da je pobeda moguća, izašli bi u velikom broju da glasaju, razlike među kandidatima ne bi bile vidljive, ne bi bilo ni ovih sitnih podmetanja nogu koju vidite. Recimo, kandidat nikad nas ne napada, neki od kandidata, ali zato po danasu, po NIN-u, po vremenu se pojavljuju raznorazni analitičari ili ovakvi ili onakvi i onako samo udaraju po cevanicama. To je priroda kampanje kad tako izađe više kandidata. Nažalost, te zrelosti nije bilo kod dva kandidata. Oni su odlučili i hteli su da trče svoje posebne trke. I jedan i drugi prave stranke, ja se nadam da to razumete. Mi nemamo ništa protiv toga, jer mislimo da nam je potrebna nova politička scena, novi politički lideri. Mi mislimo da ove petooktobarske stranke trebaju polako da nestanu sa političke scene. I ove koji su sada u kao opoziciji i ove koje su u poziciji. Ne zaboravite, mnoge petooktobarske stranke su deo koalicije oko Aleksandra Vučića. Tu nam je i naš Vuk Drašković, pa nam je tu i Velja Ilić, pa nam je tu ima i Rasim, je tu ima dosta toga. E sad, novi politički lideri treba da budu tu, treba se napraviti ta nova politička scena. Ovo je bila idealna prilika da zaista uradimo jednu veliku stvar za Srbiju. Mi nikad nismo razgovarali, niti ćemo, sa strankama, zato što mislimo da je njihovo vreme prošlo. Oni su dobili poverenje građana 5. oktobra da urede državu za sve nas i evo pogledajte kako su to uspeli. Meni je žao, ja nemam pardona prema tome. Kad se neko gura da vodi građane, pa onda ne uspe u tome, treba da se skloni. I verujte mi, mi ćemo se skloniti ako ikada pogrešimo i dobijemo poverenje, a to ne uradimo.
mada nešto mi govori da do toga neće doći, ali ovo je nešto što treba da imamo svi na umu. Jer ovo nije nešto što zaslužite pa dobijete pa je vaše, nego ste izašli pred građane sa nečim, dobili poverenje i onda morate to da uradite. Ako ne umete, meni nije žao, treba samo da odete. Niste trebali onda ni da se kandidujete. E sad, ono što je bio problem sa trkom ova dva kandidata je u tome da su imali veoma blede kampanje, koje nisu uspele da animiraju biračko telo. Jedna od kampanja se bavila isključivo nama, ako se malo vratite unazad, od toga da su nam uzimali slogane i ono o čemu govorimo, od toga su nam direktno agitovali da nam uzmu odbornike, poslanike itd. I da vam kažem, učinili su nam na kraju uslugu, pošto su otišli oni koji bi trebali da odu, jer zaista nisu deo ovoga što smo gradili, odnosno mislili smo da jesu, ali oni su krenuli nekim drugim putem i želimo im srećan put. E sad, pošto ono što se dešavalo je, Aleksandar Vučić je izgubio veliki broj glasača od izbora u aprilu, oko 500.000. Tako da mi je podrška pala sa 40% na 30% ukupnog biračkog tela. To je 1,8 miliona birača na koje on može da računa na ovim izborima. Međutim, ti birači nisu krenuli ka pojedinačnim drugim kandidatima, nego su otišli u apstinenciju, odnosno digli ruke. Čak i od 10 glasača dosta je bilo, troje su kazali da ne bi uopšte izašli na izbore. Jer ovi kandidati niti su im bili toliko interesantni, niti su poverovali da je pobjeda na izborima moguća. A to je ključna stvar da biste podigli interesovanje biračkog tela, da poveruju da je pobjeda moguća. Zamislite, kod velikog broja ljudi, čak i ovih koji glasaju opoziciono, velika većina misli da od ovih izbora nema ništa. Velika je apatija zavladala kod svih. I onda smo bili suočeni sa tim da Vučić pobeđuje u prvom krugu. Jer ova dva kandidata imaju vatrene pristalice, ali ne šire od toga. Da biste pobedili na predsjedničkim izborima, treba vam 50% plus jedan glas. Znači, morate da dođete do širokog biračkog tela. To nisu bili u stanju da urade. I ja sam ušao u trku zbog toga. Da sprečimo pobedu Vučića u prvom krugu, da dođemo do drugog kruga, jer znam sigurno kada dođemo do drugog kruga. On je pobediv. Zato što će svi građani videti da je pobediv. Jer je u prvom krugu osvojio manje od pola. A pripremio je javno mnjenje sve građane da misle da pobeđuje u prvom krugu. Razlog, odnosno strategija iza svega toga je da obeshrabri ljude, da ljudi pomisle da je ovo gotovo i da i oni koji bi možda izašli na izbore kažu baš to da bez veze, da izlazim i onako, ni kandidati mi se ne dopadaju, niti ima šanse za pobedu. Otkako smo ušli u kampanju, ja se nadam da se slažete, da se energija cele kampanje značajno podiglo. Da se interesovanje podiglo. Nemate tu privilegiju koju mi imamo, a i malo umora koje dolazi od toga, da obilazimo celu Srbiju i da razgovaramo sa građanima u različitim delovima Srbije. Krenuli smo od juga, od Vranja, preko Leskovca, celog Pčinjskog, Jablaničkog okruga, pa na istok, pa Niš. Da vam kažem, osjeća se neka energija, polako se diže interesovanje i što je nama značajno, značajna nam je prepoznatljivost. Ljudi me već znaju, smeju se, hoće da pričaju, uzimaju flajere i tako dalje. Istočna Srbija takođe. Onda smo imali ovo predstavljanje na RTS-u, ja se nadam da ste gledali, ja se nadam da ste zadovoljni. To je takođe, vidimo, utiče na značajan deo biračkog tela. Ljudi koji nikada ranije nisu glasali za nas. Kad smo postigli prepoznatljivost, a to je delom zasluga i ono sviranje gitare, nakon toga, kad su dobili ozbiljan sadržaj, onda to mi je ko kec na desetku. I na internetu takođe ista stvar, znači kad zainteresuju se sa jednom stvari, onda posle toga dajemo im ozbiljan sadržaj i ljudi ostaju na sajtu. Ja da imam neki drugi način, recimo, da možemo da govorimo u Skupštini kada imamo pravo da imamo reč, mi nikad ne bi dizali Pinokija. Jer zašto bi dizao sliku Pinokija ako mogu da kažem? Znači, ne daju nam da govorimo, pa moramo na neki način da pružimo otpor. Dajemo ozbiljna saopštenja, niko ih ne prenosi.
Ociramo gitaru, svi prenesu. Ovo je zaista tako. Mi smo ozbiljni, pristojni ljudi, ali da vam kažem, ja nisam spreman da tako u ime te ozbiljnosti i pristojnosti sedim sa strane, ja hoću da pobedimo. Jer mi nismo ušli u ovo da trošimo vaše vreme i da glumimo pristojnost i da držimo svoj nivo i da na kraju izgubimo. Jer šta smo onda uradili? Zbog čega ste glasali za nas? Da bi se tamo lepo slikali i pokazali da umemo pristojno da govorimo. Pa valjda ste glasali za nas da bismo pobedili i uradili ono što smo kazali da ćemo da uradimo. Zbog toga glasate, zbog toga sam ja glasao za druge pre nego što sam ušao u politiku. Tako da ovo sve ima svoju svrhu, vidimo da je ta prepoznatljivost značajna. Juče smo imali fantastičan dan. Raška, Novi Pazar, Sjenica, Kraljevo je bilo fantastično noć pre toga. Razgovor sa građanima, deljenje flajera, svi hoće da uzmu, hoće nešto da kažu, ljudi se smeju, kažu, gledali smo RTS, bilo je odlično, znači, vrlo visoka energija, i to ljude koje gledamo, veliki broj ljudi, znači, ne naših 6 ili 10 ili 15% glasača, veliki broj ljudi, ljudi za koje nikad ne bi ni rekao da su glasali za nas. Onda, u Novom Pazaru, opšte je ludilo, poslanici su bili sa nama, da vidite koja je to energija, svi hoće, mašu. Kad idemo s ovim našim autobusom, videli ste ga, ljudi trube, sviraju, mašu, mislim, zaista se vidi da postoji neka energija u kampanji. Imamo drugačiju kampanju od ostalih. Nemamo TV spotove, nemamo bilborde, imamo autobus. I ljudima se izgleda taj autobus sviđa, a takođe im se sviđa da mogu da me pipnu na ulici, da mogu nešto da mi kažu, da vide poslanike sa nama, znači, potpuno drugačija kampanja. Mi smo direktni i neposredni ljudi. Neki neće da prime flajer, neki kažu ti si lopov, to vam je od Informera, Srpskog telegrafa, Pinka, Studija B, ne znam ste na Studiju B slučajno videli, imali su serijal o meni. To vam, kad tako nešto naprave, ja čitam samo jednu stvar u tome, a to je strah. Jer zašto bi trošili toliko vreme na Studiju B, ako ih nije strah? Zašto bi nas, recimo, prikazivali u istraživanjima javnog mnjenja daleko ispod onoga gde smo, ako nije strah? Zašto bi mi imali najmanje prostora u medijima, ako ih nije strah? Pa, ljudi gledaju. Razumem. Ljudi gledaju, zato što još uvek veliki broj ne može da poveruje da su to laži. Znači, jednostavno tako je. Ima neka inercija, treba neko vreme da bi ljudi shvatili da... Pa ja mogu sad da vas pitam obratno pitanje, što gledate RTS? Ljudi gledaju RTS. Ovo je bilo retoričko pitanje, ne... Jasno, ali da vam kažem, ljudi gledaju i veruju RTS-u. To je činjenica. Ljudi misle da ovi na RTS-u ne bi lagali. To je jedan od najvećih problema koji imamo. Čak i za Pink, recimo, Informer, ljudi koji to gledaju i čitaju, znaju, pa dobro, tu ima propagande malo, nije to baš sve tako. Ali kad dobiju nešto sa RTS-a, verujte mi, ljudi misle to je to. Broj ljudi koji vidi kroz to je mali, odnosno uvek imaju neku zadršku. Jer čuli su preko RTS-a. Možda tu ima nešto. U stvari, RTS je jedan od glavnih razloga zašto nam se dešava ovo što nam se dešava. Znači, energija se stvarno podigla, u Priboju smo imali fantastičan prijem, dosta radnika došlo iz FAP-a da razgovaraju, sad su shvatili da ono što sam hteo da uradim tamo 2014. godine, da bi im jako dobro došlo, pošto ništa im se nije realizovalo od onoga što im je Vučić obećavao. Tako da vidimo da je energija značajno podignuta na Facebook kanalu, da vam kažem, sada ima negde oko 2 miliona, u poslednjih 7 dana imamo 2 miliona građana. Imamo negde oko 1.700.000 video pregleda. Tako da, očigledno se širi ovo što govorimo. Mislim da smo na ovom predstavljanju pokazali koliko smo različiti od ostalih. Kod nas nema prazne priče, mi govorimo direktno, kažemo ono što mislimo i to ljudi od nas uvek mogu da očekuju. I to su i videli na samom predstavljanju. Na ovim izborima glavni protivnik nam je
abstinencija. Znači, pošto Vučić ima 1,8 miliona glasača, na prethodnim izborima u aprilu 2016. godine je izašlo negde gotovo 3,8 miliona. Ako izlaznost bude nešto veća od toga što smo imali prošle godine, recimo negde oko 3,94, bit će sigurno drugog kruga. I u drugom krugu Vučić gubi. Mislim da imamo ozbiljnu šansu da uđemo u drugi krug. Bez obzira na sva ova istraživanja, kako nam pokazuju, osjećamo energiju na terenu, kao što smo osjećali pred parlamentarne izbore 2016. Sad je još veća. Znači, velika razlika između onoga što je bilo u aprilu prošle godine i sada, a tad smo znali da prelazimo cenzus. I ovo što vidimo na društvenim mrežama takođe, ogroman broj ljudi, interesantni klipovi, nadam se da vam se dopadaju, koji izlače suštinu onoga zašto se zalažemo. Ono što govorimo ljudima, apstinentima, je one stvari koje ćemo uraditi. Jer ako uđemo u drugi krug, pobedit ću Vučića, nakon toga će biti parlamentarni izbor i pobedit ćemo na tim izborima i biti u prilici da uradimo onih 20 tačaka o kojima govorimo već 3 godine. Znači, bit ćemo u prilici da ukinemo partijsko zapošljavanje, ukinemo sulude subvencije stranim investitorima. Na osnovu toga dobijemo značajan novac sa kojim ćemo vratiti otete penzije, vratiti plate prosvetnim radnicima, zdravstvenim radnicima, vojsci, policiji, javnom sektoru, zato što to nije način da se smanjuje deficit. Donećemo zakon o poreklu imovine, to je glavni instrument u borbi protiv korupcije, uvešćemo potpunu transparentnost u državu, svaki ugovor će biti objavljen, napravit ćemo sistem zadruga u zemlji, ukinuti overu zdravstvenih knjižica, tako da svaki građanin ima zdravstvenu knjižicu, uvesti sistem univerzalne socijalne zaštite, rešiti pitanje kredita u švajcarcima, napraviti u Srbiji red, smanjiti poreze i doprinose, smanjiti birokratiju. Ovo je ono o čemu govorimo 3 godine već. I to ćemo sprovesti ako uspemo da ubedimo građane da prvo mi daju podršku da uđem u drugi krug, a onda u drugom krugu ja sam apsolutno uveren da će se pobeda desiti. E sad, valja nam raditi do kraja kampanje da dođemo do drugog kruga. Nije nam dovoljno samo da imamo dovoljan procenat glasova, nego je potrebno da izvedemo apstinente na izbore. Ljudi kad čuju ovaj plan o kome govorim, on im se dopada. Imaju par pitanja oko njega. Recimo, jedan je, odakle pare za to? I onda ide objašnjenje koliko nas košta partijsko zapošljavanje, koliko nas košta ova burazerska ekonomija, koliko koštaju subvencije, gde je korupcija, da ljudi shvate da ima para, samo se novac troši na partijski parazitski sistem, a ne na stvari koje su nam potrebne. Međutim, onda ljudi imaju onaj drugi deo, a to je, a zašto vama da verujemo? Jer svi su do sada izneverili, i to vi sami, jeli, svi znate. Svi su pričali lepo dok su bili u opoziciji i to mi ljudi direktno kažu, verovatno ste i vi čuli isto to. Kao svi to tako lepo pričaju u opoziciji, a kad se domognu fotelje, uđu u vlast, onda rade isto ono što su radili ljudi pre njih. Ja ne mogu ništa da kažem na to, to je činjenica. Međutim, s druge strane, mi smo već bili na vlasti. Imali onaj ćup od 300 miliona evra u Ministarstvu privrede. Nismo uzeli dinar, nikom nismo dali da ukrade dinar. Vodili računa o svemu, vodili red, pravili ovaj sistem o kome govorimo, a onda dali ostavku. Dobrovoljno otišli od fotelje. Krenuli da gradimo političku organizaciju od nule, bez koalicija, bez ulaska u vlast bilo gde, ostali verni svemu ovome što smo govorili do sada. E sad, ja bi morao da budem mnogo glup čovek, da budem na ćupu gde su pare, 300 miliona evra, gde mogu da uzmem 1,2 miliona i oni me u stvari očekuju da uzmem te pare. I znate zašto? Uzmete pare i onda ste njihov čovek, onda ste u fioci. Evo, pitajte Dačića. Neko koferče, nešto, nebitno šta je i posle toga sve je
gotovo. E kod nas ne može, pošto mi smo samo svoji, nikome ništa nismo dužni, niti ćemo biti, i radimo po sopstvenoj savesti, po znanju, i radimo ono što govorimo. Naša reč je nama mnogo važna. Ono što kažemo, to ćemo i ostvariti. E sad, pobediti tu skepsu kod ljudi i kazati im, ja bi morao da budem mnogo glup čovek, da siđem sa vlasti, radim sve ovo zajedno sa celim timom, da bi se vratio nazad u fotelju i radio ono što sam mogao da radim pre 3 godine. Ja nisam glup čovek. Da sam hteo to, ja bi to tako i radio. Ovo nije dovoljno. Vidim na ulici, u razgovoru sa ljudima, oni ovo čuju, razumeju da tu ima nešto, ali još uvek nije dovoljno. Na ovome mora da se radi. Ja ne znam da li vi sami znate apstinente u vašem okruženju, ljude koji su digli ruke, koji kažu, svi su isti, neću uopšte, politika me ne interesuje. Ja sam siguran da imate takve ljude. Neće ni da pogledaju videoklip, vi im pošaljete poruku, neće ni da je otvori. Političari, neću. Svi lažu. Svi bi samo u fotelju i da uzmu neke pare. I onda neki pozitivni primjeri su gde je prijatelj uhvatio prijatelja za kragnu i seo ga ispred kompjutera i pustio mu videoklip Vršački vinograda. I nakon toga transformacija. Čoveka koji nije hteo ništa da vidi kad je video taj klip. To je samo jedan od mnogobrojnih klipova. Razlog zašto je ovo na RTS-u bilo tako upečatljivo, jer smo stavili te klipove zajedno da ljudi vide. I onda smo iskoristili onu drugu stvar, a to je ljudi veruju RTS-u. Ja znam da vam se čini da to nije toliko važno, ali ljudi stvarno veruju RTS-u. Pa i kad se ja pojavim na RTS-u, bez obzira na svo blaćenje, ljudi veruju šta dolazi iz te kutije. Tako da moramo da radimo na apstinentima, oni su nam ključ ovih izbora. Često mi kažu, ali kako da ubedimo ove ljude koji glasaju za Vučića? Kako da ih ubedimo da ne glasaju za njega? A ja vam kažem, to je jalov posao. Evo, pokušali smo na terenu, poslanici su videli kako to izgleda sa nekim njegovim glasačem, neće ništa da sluša. Neće uopšte razgovor, hoće samo da ti kaže, ti si lopov, i onda bega. I ne možete uopšte da krenete u razgovor. Međutim, sreća naša, njih je 30% u ukupnom biračkom telu, od 5,8 miliona glasača. 1,8 miliona. 70% su ovi ostali. I među njima 45% apstinenti. Kad bi bio neki apstinenović kandidat, on bi glat pobedio na izborima sa apsolutnom većinom. Zato Beli ima prođu kod ljudi. Mada neće postići, ali značajno doprinosi ovim izborima. E sad, ubediti te glasače, to je jako teško i to morate vi. Ja pokušavam delom preko RTS-a i ima ljudi zaista koji su posle predstavljanja na RTS-u kazali, nisam glasao sada, ali sad ću da glasam. Jer to što su čuli ima smisla. E sad, posao je na vama da pokušate da ubedite ljude u vašem okruženju. Ja znam da je to teško, da ljudi ne žele da razgovaraju u politici, ali to vam je posao, to treba da uradite. Ako želimo da postignemo cilj. Mi ćemo da uradimo naš deo, ali bez vas i te kampanje od čoveka do čoveka nećemo stići daleko. Znači, jako je važno da se taj posao odradi. Treba nam ta izlaznost od 3,9 do 4 miliona. Ako to postignemo, rešili smo sve probleme. I ovaj sistem i ovaj mrak koji je pao na nas će nestati kao rukom odnešen. Jer ta čitava struktura vlasti je kao kula od karata. Tu ničega nema. Za razliku od Miloševića, 90. godina, koji je imao i vojsku i policiju, Vučić nema ni vojsku ni policiju. Ne podnose ga ni jedni ni drugi. Ne znam jeste to znali. Što zbog plata, što zbog drugih stvari, jednostavno ne vole ga. Mene zaustavi, sećam se još u kampanji, zaustavi me saobraćajna policija, pa uzme mi dokumente, pogleda, pa me prepozna, i onda krene da pljuje po Vučiću. To je, mislim, onako nadrealne scene. Uopšte se ne zezam, zaista je tako. Tako da, ja mislim da će ovaj otići olovkom, da neće biti potrebne demonstracije na terenu. Imamo, doduše, jedan problem, takođe, pored medijskog mraka, a to je krađa na izborima.
Ne znam da li ste svi uključeni u mrežu kontrolora koja se pravi za ovu oblast, ali ako niste, trebali bi da budete. I da nagovorite vaše članove porodice, ljude koji imaju integritet i snagu da izdrže pritisak, da se javite, da napravimo što jaču mrežu kontrolora i da sprečimo izbornu krađu. Bez toga teško da ćemo nešto napraviti. Na Kosovu će krasti glasove ponovo, ali nije problem samo Kosovo, problem je cela Srbija. Znači, to moramo da sprečimo. Imamo veliku priliku na ovim izborima, imamo veliku priliku da pobedimo, moramo svi da radimo na tome, da motivišemo abstinente da izađu da glasaju. Rešenje je, mislim, vrlo blizu. On je u velikom strahu, da ga nije strah, ne bi zakazivao izbore za mesec dana, ne bi pravio kratku kampanju, ne bi stavljao drugi krug za Uskrs, ne bi ništa od toga radio da je siguran u svoju pobedu. Veliki broj glasača SPS-a neće glasati za njega, čak i veliki broj glasača SNS-a koji su u stomu Nikolića neće glasati za njega. Znači, veliku priliku imamo na izborima, treba da izađete i glasate, naša poruka je na ovim izborima, ti biraš, ovo je naša zemlja, ne njegova korumpirana partijska država. Hvala vam.